To je Bestov VIP intervju. Kakva je slovenska publika? Kakvi su osjećaji? Pa vidite, slovenačka publika je bila, ja mislim, nenadmašna kao i uvek. Ovo je veče za mene posebno, ostaće mi zaista u jednom posebnom sećanju. Puno su mi pomogli da večeras eto i da izdržim neke emotivne priče i neke emotivne lomove kroz koje sam prošla. I svi ti aplauzi, svo pevanje publike sa mnom prosto mi je dalo takva krila i takvu energiju da je zaista ovo veče nešto što će biti veoma posebno u mom sećanju. Da li se sećate svog prvog velikog koncerta? Da li je isti osjećaj kad idete na binu? Pa, mislim, ja sam održala toliko koncerata da veoma je teško da mi se setim. Naime, ja sam počela još daleke 82. godine kada sam snimila pesmu Čačak, Čačak. Postojile su raznorazne kontroverze, da li ću uspeti ili neću uspeti. Neko mi je dao šansu 10%, neko mi je dao šansu 0%. Međutim, ja sam osoba koja ne odustajem. Ono što je za mene najveći pokazatelj bio već od prvog dana kada sam tek počela da pevam, bila je moja publika, tako da sam nastojala da moju publiku volim i da moju publiku poštujem i da uopšte prema narodu, prema publici treba biti iskren, zato što kad vam se desi narod, kad vam se desi publika, kad vam se desi popularnost, onda morate da poštujete i da budete iskreni zato što publika i narod veoma dobro prepoznaje neiskrenost. Samo trajanje neko moje od 42-3 godine, mislim da je to jedan najveći pokazatelj da sam zaista bila u pravu, a to što dolaze sve nove i nove generacije za mene je samo jedan veliki pokazatelj da sam bila uvek veoma iskrena prema svojoj publici i da je to publika zaista nagradila svojim dolaskom i što pevaju moje pesme. Mislim da svaki pevač je jednostavno najsrećniji kada vidi da publika peva sve vaše pesme i da je to je naš najveći uspeh. Šta bi današnja Lepa Brena rekla Lepoj Breni kad je tek počela svoju karijeru? Pa, da vam kažem, bilo je toliko lepih i ružnih momenata. Svaki čovek koji napravi nešto ozbiljno, nešto veliko u svom životu, mora da znate da je to veoma teško i da je to veoma naporno. Lepa Brena danas, Lepa Brena na početku, rekla bi joj nemoj da odustaješ, mudro si birala i mislim da čovjek mora zaista da bude pametan i da veoma mudro pravi izbore. Ali ako me pitate u nekom sledećem životu, znači sigurno se ne bi bavila ovim poslom, zato što biti profesionalni pevač na našim prostorima, biti majka, biti supruga, biti neko ko radi još nekih poslova van svega toga, moram da priznam da je zaista veoma teško i možda bi u nekom sledećem životu mnogo manje radila. Ali ja sam sada izabrala to i moram da priznam još jednu stvar, a to je da ja sam planirala, kada sam napunila nekih 30 godina, mislila sam da ću prestati da se bavim ovim poslom zato što je to bilo veoma naporno. Međutim, ili ćete izabrati da radite naporno i da napravite jedan veliki rezultat na koji ćete biti veoma ponosni i vi i svi koji su oko vas i ceo tim, ili ćete uživati možda malo lagodnije, ali nećete napraviti neki veliki
krucijalne neke posebne rezultate. Super. Da bi imali magični štapić, šta bi uradili? Pa da imam magični štab, sigurno bi napravila da su ljudi srećni, da je mir u čitavom svetu. Znate, kada pitaju one čuvene misice, njih obično uče šta će da kažu. Ja kao osoba koja imam toliko godina, volela bi da su ljudi srećni, zadovoljni, da žene imaju mnogo veća prava i da žene imaju mnogo veću vlast. Mislim da su žene mnogo stabilnije, da su žene nekako mnogo mudrije i da kad bi žene vodile svet, mislim da bi u svetu zaista vladao mir. Super. Imate li kakvu poruku još za kraj? Pozdravila bih sve, zahvalila bih se slovenačkoj publici, Radio Ekstra, FM-u i naravno svima koji su nam pomogli u realizaciji ovog koncerta. Večeras je bilo jedno veče za pamćenje i šta da kažem, srećan 8. mart i vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vam puno. Hvala.